Danas je 3 godine od ubistva Miloša Mileusnića, studenta iz Čačka kojeg je ubodima kuhinskim nožem od 19 centimetara usmrtio Nedeljko Đurović iz Požarevca. Miloš je bio žrtva pomahnitalog mladića koji ga nije poznavao, ali je odlučio te večeri nekog da ubije. I sudbina je namestila Miloša da se u tom trenutku nađe u prolazu zgrade gde je inače živeo i gde mu je Nedeljko presudio. O zločinu presudi životu bez deteta govori za medije Goran Mileusnić, otac ubijenog mladića. Ubici mog deteta želeo bih oko za oko, zub za zub. Međutim, sada je drugo vreme. Voleo bih da bude do kraja života u zatvoru ili bar do kraja mog. Tog 27. januara 2019. godine bio sam kod kuće kada me je prijatelj pozvao i rekao: "Jesi li čuo, Miloš ti je ubijen." Taj dan nikada neću zaboraviti. Posle toga kreće borba na sudu koja pojačava sve te rane i produbljuje ih. 2,5 godine trajalo je suđenje. Svaki odlazak na ročište bio je kao da mi ponovo ubijaju dete. Na prvom ročištu sam prvi put video ubicu mog sina. Uneo mi se u lice i rekao: "Šta je bilo?" U tom momentu osjećao sam se kao da sam ja bio mrtav. Nisam mogao da se pomerim. Ljudi pomisle: "Ubiću ga. Da imam nož, isekao bih ga", ali to vam je takav gubitak snage, takva depresija da vam ne mogu opisati. A Nedeljko je bio bezosećajan i ponašao se kao da se ništa nije dogodilo. Strepeo sam da li će dobiti 10 ili 15 godina. Bio sam zaokupljen samo da za ubistvo mog deteta ne dobije 15 godina. Ni 40 godina ne može da opravda ovo što je uradio. Sve osim doživotnog zatvora je njegova privilegija, tvrdi Mileusnić. Pravni tim osuđenog Nedeljka Đurovića uložio je žalbu na presudu i o njoj danas odlučuje apelacioni sud. Otac ubijenog Miloša je iznenađen saznanjem da je uopšte mogao da se žali, a osuđen je na osnovu dokaza jer su ga snimile kamere. Policiju je odveo na mesto gde je bacio nož i na šta se uopšte žalio, rekao je očajni otac Goran. Nesrećnom Goranu je uvek slika mrtvog sina pred očima. Seća se da ga je zadnji put video u kovčegu. Prekrštenih ruku, lep, a nečiji glas u tom trenutku mu i danas odzvanja: "Poljubite sina, zatvorite kovčeg i to vam je to." Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.